Ako ste samo ušli u Zrenjaninsku gimnaziju, verovatno ste razgovarali sa Veletom ili ste bar čuli za njega. Ime i prezime Velimir Momirski možda vam ne zvuči poznato, ali kada neko pomene Veleta, sigurno znate o kome se radi. Profesor fizičkog vaspitanja i bivši spasilac na gradskom bazenu već 12 godina radi kao obezbeđenje u Zrenjaninskoj gimnaziji. Vele je gimnazijalcima pre svega prijatelj, a onda i pedagog, psiholog, profesor pa i roditelj, ukratko neko koga oni vole i na koga se oslanjaju u svakom trenutku. Pitali smo ga šta misli zbog čega su mu toliko privrženi. Da li sam raspoložen, nisam, znači ja sam za njih uvek raspoložen. Znači bilo koji problem, dalje problem u školi, dalje problem privatno, problem, znači traje savjet od mene. Baš prije nekih mjesec danas su bile neke inspektorke iz SUP-a da ih odvedem do direktora. Ja pođem sa njima, baš je bio veliki odmor, i ja krenem sa njima prema gore i oj žak, ej, zdravo Vele, ovo me ponudi keksom, ovo mi da čokoladu, ovo i ovo, i one se okrenu i kaže meni, pa nije vam tako loše ovdje. Ja kažem, pa nije mi loše, ali treba ovo zaslužiti. Učenici su o njemu govorili sa mnogo ljubavi i istakli osobine koje ga čine velikim i posebnim. Vele, to smo zavoljeli jako brzo i uvijek je tu na raspolaganju, kad god nam treba, uvijek je nasmejan i polako, ali sigurno postaje zaštitni znak ove škole. No, jako pozitivno utiče na nas, baš pozitivno. Uvijek je nasmijen i uvijek nas dočeka kad dolazimo iz škole, prvo njega vidimo i kad odlazimo, naravno, jer je on tu od 8 do 8. A šta si naučila od Veleta? Da uvijek trebaš da budeš dobar prema drugim ljudima, jer je on prema svima nama dobar i jednak, naravno. Uvijek nas tako zasmeva, ako, na primjer, smo tužni zbog ocena, pomaže nam i govorimo kakvi su stvari profesori, pošto da li će nam zaključiti četvorke ili petice i podržava nas uvijek i hvali pred profesorima. Diploma dodeljuje se Veletu za najboljeg securitya na svijetu, jer Vele teši kada dobijemo lošu ocenu, kritikuje nas kada kasnimo, čuva nam leđa kada bežimo sa časova, svaki dan nas dočeka nasmejan, brine se za nas, vraća knjige umjesto nas, čuva naše tajne, čuva naše izgubljene stvari, zalaže se za red na hodnicima i svaki učenik ga voli. Pre svega poseban je zato što je jako dobar i zato što nam uvek pomaže kad nam treba nešto. I ovaj njegov svaštari ima sve što se može pomisliti. Čak ima i svećice za rođendan, tako kad pravimo iznenađenja, on je uvek tu da nam pomogne. I kad pobegnemo sa časova, on nama pokuša da nas, kako kažem, uteši i da se ne plašimo, i kad dobijemo neku lošu ocenu, on je uvijek tu kao naša podrška. Svaka generacija Veletu je draga i po nečemu posebno. Neki su mu pisali pesme, pripremali razne iznenađenja, pisali o njemu, a maturanti 2016. godine izborili su se da Veletova fotografija stoji u maturskom albumu kao svjedočanstvo o njegovoj neizmjernoj dobroti. Ja nikada nisam viknuo nikog učenika, ni s jednim učenikom nisam bio nekoj zavadi, znači apsolutno sve korektno. Često mi se žale na ocene da je nepravedno, da ovaj dobio bolje, da on znao bolje i to. Ja kažem njemu, ako morate da naviknete u životu, da se naviknete na nepravdu. I kažem, što budete lakše prihvatili te nepravde, bit će lakše. Ako se budete nervirali, ništa od toga. Ako nešto imate da kažete, prosto niste zadovoljni, kažite mu odmah. Koliko vam znači to što imate takvu reputaciju u školi? Da li vas to ispunjava i da li vam daje neku volju za životu? Pa verujte da. Ja ovdje malo ne provedem ceo dan. Znači, ja dođem ujutru u 8 i odlazim u 8 uveče kući. Pre podne smena uvijek neko dođe. Znači, kod mene uvijek neko dođe. Nikog ja ne vučem za rukav da dođe kod mene. Znači, oni sami dođu. Nemaju samo učenici reči hvale za Veleta. Profesori iz Zrenjaninske gimnazije Veleta veoma poštuju i uvažavaju njegov rad. Za njih je on kolega u pravom smislu te reči. Svi se onako osjećaju dobro zaštićeni kad znaju da će Vele voditi računa. Ako zakazujemo roditeljske sastanke, on uvijek zna u koliko sati, koja učionica. Dosta se oslanjamo na ono što će Vele da organizuje i znamo da će to sigurno da bude. Učenici bi mogli da se nauče baš onako nekom odnosu međusobnom i neko, ne samo odgovornosti, nego pripadnosti. Tako da se to kod njega vrlo duboko osjeća. On za svakoga ovdje ima i reč razumevanja i reč podrške, ali i reč ono hajde obaveze. Nekako sve zna šta se dešava i mislim da to deca mogu od njega da dobro pokupi i da nauče. Eto, pripadamo jednoj zajednici i svi brinemo jedni o drugima. Mnogo nam
pomaže. On je neka spona između profesora i učenika, znači jako dobar pedagog i jako dobar čovek. Vrlo je smjeren, a vrlo efikasan, operativan i to nama jako mnogo znači. A deca ga jako vole. Vele je, na primjer, njima bio centar za ostavljanje i distribuciju knjiga na početku školske godine, polovnih, i oni, najveći broj naših đaka se upravo na taj način snabdeo knjigama, jer im je Vele organizovao da jedni od drugih kupe ili zamene knjige. Vole ga zato što je autentičan i zato što je uvek na njihovoj strani i mi smo jako srećni što Vele zaista ruši onaj stereotip o nekim strašnim ljudima iz obezbeđenja. Dakle, kod njega stvarno đaci rado odlaze i on ima onako jedan očinski pristup. Čak i kad đak pobegne sa časa, on ne izađe iz škole, nego ostane kod Veleta. A nama je to važno, smo svi na istom zadatku, Vele im priča sve ono što bi im rekla i razredne starešine. Jako mi pomaže, ne samo meni, nego svima, i mi u stvari svi zajedno radimo, tako da eto, slobodno mogu kažem da je gimnazija škola po meri deteta. Čime se bavite, koliko novca imate, kako se oblačite, ništa od toga nije važno. Ono što drugima pružite, to i dobijete i jedino vas zbog toga pamte.